Da, evo jedna anegdota, pošto smo mi u studiju potpuno pomereni svi. Ima dotični pevač koji se zove Gara i koji ima neke pesme od po 20 minuta, to je katastrofa. Otprilike kao što su ovde cajke i bećarcije, tako su to romanijski bećarci. Moja mala nosi suknju Maxi, ispod Maxi napisala taksi. Maxi moda, mini modu kvari, pa se ne vide nogari. Op, mala bosonoga, kako živiš bez onoga, kako živiš bez onoga, lole garavog, ta ne ne ne. Mislim, kako da te ne raspoložim, to je da, ima još jedan vrlo interesantni, kaže na buretu rupa, curica se kupa, mora Lola čep da turi da voda ne curi. Si katastrof. Tako ja volim te, mislim volim, to mi je super ono zezanje. Inače ne slušam baš narodnu muziku ovako u kolima i to, ali tu kasetu kad radim nešto po kući pa mi treba dodatnog elana, kad je neka... Da se totalno dobro raspoložim, onda to slušam, a i ovi moji ovde iz studija vole to da čuju, da ono, to je totalni haos, mislim, to nam je super fora.